Cole, jesi dobro? Dobro je, super. I kako ste? Ja sam dobro, hvala. Ono što, jedan od razloga što te zovem, to je, ti si komšija tam, da, Bošnjac. Da, da. Jel zovu tvoji? Jesu spremni da navijaju za tebe? Pa spremni su. A? Svi se nadamo, očekuje nas jako teška utakmica, možda najbitnija u ovom delu prvenstva. Nadamo se najboljem. Idemo po sva tri boda. Ima respekta, dobro, oni su iskusni ekipa od vas, ali zašto da ne, da ih sutra tamo... Normalno, normalno. Ja sam vam stavio u nastavu da ih razvalimo, ne mora da ih razvojimo, ali da ih dobijemo. Pa pobjeda je pobjeda. Da. Sad. Kaži mi ovako, atmosfera, jeste spremni, imali neki strah, zašto bi bio? Pa nema nikakav strah. Utakmica koja je svaka druga normalna, samo što je sad ovo derbi, pa možda i... Ne znam sad kako da opišem. Da. Hoće li biti tvojih prijatelja? Hoće, hoće, naravno. Šta kažu, za koga će da navijaju? Pa, za tebe? Naravno. Cole, srećno. Hvala puno. Ajde. Vidimo se, ćao.